I pozdrav svima i dobrodošli u tutorial pod nazivom kako lemiti, jedan od gomile na tu temu. Kao što vidite, ja sam se već opremio zaštitnim naočarima, ne samo zbog naslova i sadržaja ovog tutoriala, već i zbog toga da bih apelovao na sve vas da tokom lenjenja obavezno nosite zaštitne naočare, jer vam one mogu spasiti vid. Jer se nezgode dešavaju i bolje ih je sprečiti nego lečiti. Verovatno već znate da je lemljenje kao jedan proces vrlo bitna stavka u elektronici. I to se lemljenje može obaviti na dva načina. Prvi način je pravilan, a drugi način to nije. Mi ćemo u ovom tutorialu obraditi samo pravilan način lemljenja. I krećemo polako. Pored lemilice, tu nam je potrebna još i tinol pasta. Ne vidi još puno tu. Tinol žica, koju sam predstavio u klipu kada sam predstavljao i lemilicu. Palimo lemilicu i dok čekamo da dostigne temperaturu koju smo zadali, pripremamo u ovom slučaju licnosti provodnik. Uvrnemo malo blankiranu stranu provodnika. Umočimo u tinol pastu i isti taj postupak ponovimo i sa drugim licastim provodnikom koji ćemo spojiti s ovim. Postavljamo provodnike na treću ruku. I u trećoj ruci imate sada ćemo malo nakalajsati blankirane delove provodnika. Znači nanosimo svež sloj tinola. Zagrevamo provodnik s donje strane, dok sa gornje nanosimo sloj tinol žice. I sad je to spremno za spajanje.
Podešavamo. Inače ovakav spoj licasti provodnika je najprimenjiviji. Očistimo vrh lemilice. I prekontrolišemo lem. Evo vidite kako izgleda. Vlažnost jaja. I prilično jak spoj. Sada ćemo malo drugačije, kao što vidite. Blankirali smo malo više. To jest, taj blankirani kraj nam je malo duži. Jer ćemo primeniti drugačiji sistem. Taj drugi provodnik je već blankiran, ali ćemo malo još blankirati da bi dobili određenu dužinu. I sada ćemo uvezati. I to je sad spremno za lepljenje. Znači lemimo na isti način, mada ćemo prvo naneti malo tinel paste. Sad ja tražim čime da nanesem pastu na provodnike i upotrebio sam makaze. A i mačak mi mjauči pred vratima. Neka malo sačeka. Nanosimo svež sloj tinol žice, to je tinol sloja na vrh i krećemo, zagrevamo s donje strane.
da se neće nanelo. Malo kalaja iz gornje. Dodamo, očistimo vrh. Nanesemo svež sloj kalaja na vrh kako bi ga sačuvali i prekontrolišemo lem. Također vlažno sjajan izgled lema garantuje i dobar kvalitet. I to je prilično savršeno. Sada ćemo zalemiti jedan otpornik na štampanu ploču. Malo ćemo ukositi nožice otpornika kako nam ne bi ispadao. Kao što vidite. Očistimo vrh lemilice od prethodnog sloja tinola i dodamo svež. To jest nanesemo svež sloj. Prvo zakrivamo obe komponente. I žicu, to je tinol žicu kada zalemimo, sklanjamo je sa lemne površine uz nožicu. Isto tako očistimo vrh lemilice, nanesemo nov sloj tinola i to je to. Sada ćemo prekontrolisati lem. Kao što vidite, lemne tačke su vlažno sjajnog izgleda, što garantuje spoj, što garantuje da je spoj dobar, kvalitetan. Kada smo se uverili da je lem dobar, odsečemo pinove, izvinjavam se, ili ti nožice do same lemne tačke i taj ostatak ne bacamo, već ga čuvamo, jer nam može trebati za džampere u nekim našim projektima. I još jednom pogledamo lupom. Mada vi nećete vidjeti na kameri. Kamera ne prikazuje
ne vidi to uveličavanje koje sam ja video. Sam ovo snimao ovo. Sada ćemo odlemiti ovaj otpornik, čisto da vidite kako se odlemljuje. Da podesimo ugao snimanja. Očistimo vrh lemilice od prethodnog sloja tino žice i obavezno nanesemo novi. I tako u krug. Za odlemljivanje će nam biti potrebna i vakuum pumpica. Očistimo vrh lemilice. To je to. Ako otpornik već ne ispada sam, onda malo zagrijemo, a vruće je. A ja pincetu nisam spremio, uvek nešto zaboravim. I to je to. Očistimo lemilicu, nanesemo novi sloj tinola pre nego što je ugasimo. I to bi bilo sve što se tiče lemljenja u ovom tutorijalu. Ako vam se svidjelo, thumb up, ako vam se nije svidjelo, thumb down. Ostavite komentar u vidu pohvale ili kritike, svejedno, poželjno je i jedno i drugo. I to bi bilo to. Hvala vam što ste pogledali ovaj tutorial i vidimo se u nekom sljedećem. Pozdrav!